Da ja kažem jednu rečenicu, kako da te naučim da radiš drugačije kad si zarobljen u sopstvenom načinu razmišljanja. Razgovarao sam sa jednim inženjerom pre možda izvesnog vremena. I inženjer mi kaže ovako, Dragan, izluđuje me to što šaljem ponude. Inženjerske ponude su jako kompleksne i složene. Imaju dosta stavki. Ja ga pitam, dobro, šta te tu najviše izluđuje? On kaže, to što pošaljem mail, pošaljem ponudu, i onda se više niko nikad ne javi. I onda ga ja zovem, smaram, tražim odgovor. A on ili me dalje ignoriše, ili negde saznam da je posao dobila konkurencija. Dakle, ja poslao ponudu i na kraju sam shvatio da sam ja mojom ponudom pomogao konkurenciji da dobije posao. Ja ga pitam, dobro, ali tebi to nije problem. Da ja kažem jednu rečenicu, kako da te naučim da radiš drugačije kad si zarobljen u sopstvenom načinu razmišljanja. Dakle, ti pomažeš kupcima da te povređuju, onda se ljutiš na njih što te povređuju, a ti im pomažeš u tome.